šta da vam kažem, ne znam, malo, ništa. A vi ste u Brdobu? Mi smo, dobro, nije baš u Brdobu, ali tu blizu. Niže je dole? Niže malo dole, Đođevići. Ali je velika voda? Pa, velika. Jer bilo skoro ovako? Pa, ja nisam ovde, mi živim u Brdobu. Skoro ne je bilo, ne je bilo skoro tika. Ali nije skoro. Dole dan ne je bilo, teka noseno je bilo. Podrum poplavljen, ja ne... sve poplavljen. Podrum. Kod vas? Bunari su. Polni bunari s vodu se. Sve puno, pa i kod mene. I kod... Bunar koji koristite za piće? Ne, ne, ne koristite. A, ovako, da. Podrum poplavljen. Podrum poplavljen. A narod nema običaj da se osigurava? Hm? Svi su malo skeptici sa tim osiguranjem. Naš, kažu da je... Vi ste visoko, pa vam je poplavljeni podrum. Pa nisam baš ni visoko. Niste baš. Nisam visoko. Je se povukla voda? I povukla se ispod njega, znači bunari su još... Mutno? To će treba vreme, a? Kako se zovete? Čast. Ajde. Ajde. Nema narod običaj da osigurava, a? To neko osigurava, neko koji hoće, niko mu ne može zabraniti. Može si osigura kuću. Ne, ali neke običaje, ma i za njive, za... Pa, to, ne vem, niko i ne. Ma i nema i narod, kada već, nema ljudi sa. Ima više žene u celu. 20 čoveka koji ima.